Ćao drugari, dobrodošli u još jednu epizodu emisije Ajde smo ostali. Ovo će biti jedna jako kratka epizoda, tačnije ću se potruditi da bude kratka jer meni je jako teško da bude kratka. Šta vam kažem, profesionalna deformacija, završiš filozofski fakultet, osnovno oružje posle, uslovno rečeno oružje posle filozofskog fakulteta vam je jezik, šta će drugo da radite sem da pričate i da pišete. U ovoj epizodi govorit ćemo o nečemu što se desilo pre neki dan. U pitanju je određena prodavnica koju nećemo imenovati, zvaćemo je Linda. I svi ćete znati šta je Linda, jel te? Svi smo mogli da budemo svetoci prizora gde se ljudi kao stoke tuku da pokupe što više stvari sa akcentom na piletinu i na banane. Naravno, odmah ćemo spomenuti da ovo neće biti s moje strane neko pljuvanje isključivo našeg srpskog naroda, kao mi smo stoka, mi ne valjamo, a svi drugi su cool i super. Ne, nije tako. Zapravo ovako neke slične stvari možete da vidite svuda u svetu, da ne spominjemo čuveni fenomen Black Friday koji se završava tako što brdo ljudi završi u urgentnim centrima, hitnim pomoćima sa polovljenim različitim delovima tela. Katastrofa. Ono što ja hoću da kažem jeste da kada sam videla sve te prizore, uključujući i ove po svetu iste koji se dešavaju, mene je na neki način sramota bilo na trenutak nas kao ljudske rase. Jer prvo su mi ljudi zamerali kao meni to nije smešno, meni je to tužno, to su jadni, gladni ljudi, nemaju šta da jedu, kao a ti se sada sprdaš sa time i kao pljuješ po tim ljudima. Verujte mi, ti koji su gladni uopšte nisu došli tu da se biju kao stoke i nisu dobili ni krilce od tog jednog pileta. I da, upravo ste, nije smešno uopšte, nije smešno nego je žalosno i sramotno kako se neki ljudi ponašaju. Ljudi su se tukli, gurali, čupali, upadali u magacin, mlatili, katastrofa. I zapravo, zašto me uopšte ne grize savest što ja sada sve to što se desilo ovako pljujem, razlog za to je zato što svi ti pilići iz Linde i tone šećera i ko zna koga čega već, mislim, najveći bio potražnja za bananama, za pilićima i za šećerom, očigledno, su završili po privatnim prodavnicama i na pijac. Pritom bi trebala da se zahvalim dotičnoj Lindi što koristi ljudsku glupost. Mislim, s jedne strane ih razumem, ali sa druge strane, alo ljudi, znači ta piletina koju su oni prodavali, znači bilo je na svim vestima, je bilo pileće meso kojem rok ističe za tipa 2-3 dana. I onda je dolazila stoka da nakupuje te piliće, koje, tipa jedan čovjek kupi 15 Lindinih pilića i ajde objasnite mi kako ćete u 3 dana da pojedete te piliće. Na kraju krajeva kako ćete u 3 dana da prodate te piliće, jer valjda logika je da kupite te piliće po manjoj ceni, a da ih prodate po većoj, zato što u suprotnom šta, samo mlatite praznu slamu, vi nemate nikakvu zaradu od toga. Znači vi mislite da ćete po većoj ceni da utrapite ljudima te piliće iz Linde, da zaradite nešto, ili tripujete da ćete te piliće da pojedete za 2-3 dana. Dobro, da li ste vi normalni? Znate, ovaj jedan lik je došao i na televiziji rekao da je došao da kupi ne znam ja koliko kila šećera da bi nahranio pčele. Alo, čoveče, to se ne radi tako što dođeš na otvaranje neke prodavnice i onda se potabaš sa 1000 tamo baba, deda i ostalih paćenika da bi ti nahranio svoje pčele. Jesi ti bre normalan? Ide na neku poljoprivrednu pijacu pa onda tamo nakupuj šta ti treba za svoje pčele. A ne, ti dođeš u Lindu da se biješ sa stokom. Mislim, prijatelju, ja te stvarno ne razumijem. Pa nije ni taj šećer toliko baš skup. Ako već hoćeš da se baviš pčelarstvom, mislim, onda kupuj normalno šećer. Imaš još 16 prodavnica po ovom Beogradu i po Srbiji, pa ne moraš baš da se tučeš prvi dan kad je Linda otvorena i da se biješ kao manijak mentalni. Da, i apsolutno sam svesna koliko u ovom klipu zvučim nadrndano, ali ja ne vidim kako bi mogla da opravdam i da razumem taj seljačizam. Znači, čak i da kažem da se ti ljudi da se poneli kao nekakva stoka. Znači, vređam stoku. Ovce se ne tuku kada treba da uđu u tor, nego vrate, ker ih navodi gdje da idu i čobanin i onda one tapa uđu u taj tor. A vi ste se tukli pre kao budale oko tamo nekih gnojavih pilića. Ja ne znam, odakle vam ideja, znate kad bi meni palo na pamet da odem tamo da se bije? Pa taj što je gladan, taj što je siromašan, on nije otišao da se bije po Lindi. Ne, nije, verujte mi, uopšte otišao. Jer uglavnom ti ljudi koji žive u nemaštini, oni i to malo što imaju vrednuju, imaju dostojanstva, imaju samopoštovanja i neće da odu da se tuku ko budale, ti ljudi su skromni. Kad ih pitate kako žive, oni su i kada pričaju o tome, oni su skromni, ne kukaju, ne žale se, mislim žale se ponekad, ali se ne ponašaju kao stoka, imaju samopoštovanja. Dobro, da ste vi bili svi normalni.
Hvala Lindi što se setila da iskoristi ljudsku glupost. Hvala nekim ljudima koji su se setili da iskoristi ljudsku glupost i da, to je apsolutno fenomen koji se dešava u cijelom svetu i kada vidim to, na trenutak me bude sramota. A onda razmišljam da i pored takvih ljudi koji su toliko tužni i jadni u svemu tome što rade, hvala Bogu pa na ovom svetu postoji mnogo genijalnih i predivnih ljudi zbog kojih ipak ima nade za čovečanstvo i zaista čovjek može da poveruje da nije sve tako crno i da ovaj svijet nije u potpunosti propao. Ali zaista je tužno i žalosno. Hvala Lindi i hvala vam na tome što ste nam priredili toliku sramotu. Hvala i vama koji ste učestvovali u toj sramoti, zaista. Da ne pričam, čak i da je moja mama imala pre neki dan okršaj u toj istoj Lindi gde nisu htjeli da joj prihvate ček koji je u potpunosti validan zato što je iz određene banke, koja je sasvim ok banka i koja postoji duže nego Linda. Zašto? Ne znam. I dok je ona vodila raspravu oko nečega što je krajnje logično, krajnje normalno, oni su uzeli tu njenu korpu i sklonili su sve te stvari nazad na policu. I na kraju je operator mojoj mami rekao na telefon da može da ipak plati tim čekom, ali je, ne znam, rekao tipa stavi drugi datum. Ali šta da plati kad su oni vratili na police sve ono što je ona 2 sata probirala i stavljala u tu istu korpu. Hvala vam lepo. Super nam je ova stvar došla sa zapada. Odlično, baš mi se sviđa Linda. Fenomenalno je. Znači, ima još 16.000 prodavnica. Hvala lepo, Linda nam ne treba, neko Lindu ide baba u 5 do 5 ispečenjevce. Super, onima ispečenjevce je Linda dobra, a mi ostali ćemo da idemo u neke druge prodavnice. Hvala lepo i doviđenja. Nemojte molim vas više da otvarate kretenske hipermarkete po Beogradu i onako ih ima dovoljno. Hvala!